znaš koliko sam te zavolio i koliko sam se vezao za tebe. Ako vidi, ne ako me vidi, još danas nakon ove poruke što su mi poslali i onog što su mi rekli, a znaš ko mi je rekao? Meni kad kaže otac moj, ja znam da je to riječ moje majke, moje sestre, svi. Oni su meni svetinja. Na to kad mi kaže Bruno, koji mi je ne brat, nego život moj, kao porodica isto. Stvarno sam se vezao za tebe, zavolio sam te, ja to ne moram pokazivati ovima. Ja to tebi iskazujem kad smo sami, nekim stvarima valjda vidiš. Ne ako me zajebeš, ako pomisliš da me zajebeš, ako samo ti padne na pamet da me zajebeš. Nakon ovoga i nakon što pokušavam da se uozbiljim maksimalno. A nakon, ne pokušavam, nego nakon što sam se uozbiljio i nakon ovog što su oni rekli danas, samo ako pomisliš da me zajebeš. A ja nakon 100 godina opet idem da imam vjerovanje u nekoga i da budem onako opušten. I da, da se ne kočim i ne susprežem nekim stvari. Samo ako pomisliš da me zajebeš. A zašto ti misliš da bi ja tebe zajebeš? Ja mislim da ne bi, ali samo kažem. Pa izvini, ja treba prije da mi pomisliš ti mene da zajebeš. To ćeš vidjeti. Jer ti radiš neke stvari, ja ne radim ništa. To ćeš vidjeti. Ja tebe volim. Ja tebe volim, majke. Ništa se ne bi promijenilo, bilo bi isto. Snima neka kamera, ali nebitno. Ja i ti znaš gdje ćemo pričati i kako ćemo pričati. Okej, okay, ali ja samo tebi želim da kažem nešto. Ali sad sam ozbiljna, Filipe, veruj. Nemaš komunikaciju više sa mnom. Nemaš. Jesi me razumio? Pričat ćemo. Zato što nisu tako?
vidi, baš da ti kažem, ja sam trenutno stvarno jako dobra prema tebi i zaljubila sam se i zavoljala. Ali dobar sam i ja, vjeruj mi. Jesi. Vjeruj mi, znaš koliko bi se ja da meni ti ne značiš, da te nisam zavolio, da nemam emociju, da mi nije nešto, ne mogu ti opisati šta, znaš koliko bi se ja sprdo, znaš koliko bi ja lelujo ovdje. Ja idem na WC, razmišljam šta ti radiš, žurim ovdje da vidim šta radiš. Osjećam se posebno kad si pored mene i kad stojiš pored mene. Meni da to nije to i da me briga, ja bi tu breakdance igrao, ja bi letio svagdje, samo ne bi tu bio, vjeruj mi. Dobro. Čini mi se da smo se zaljubili.